uključena je. 10 ljudi. Čekaj, a ovo je uključeno. Dok dođem, dok uključim kamere. Ukupno snimamo sa 3 kamere. Tablet, kamera i moj telefon. Isključio mi se telefon. Kako? Pa nije radilo ono. Ajde. Hajde. Požuri! 10 ljudi, prošli još jednu epizodu Tehnicar 123, a ovo je... The M Knez. Ovo je. Danas ćemo raditi Challenge burence. Daćemo sada 3 challenge u jedan video. Danas radimo burence challenge sa Step sa 123. ili 1, 2, 3 kako hoćete. Pa pravila burence. Kao neko od nas igra zima za zub. Ili bacimo novčić. Ajde, bacit ćemo novčić. Pismo je vagajc, glava sam ja. Ja sam glava, ti si pismo. Da, i na koga padne oni Neko ulaze. ulazi u burence i onda ga mi gurnemo i pada dole nešto kako cool. Da. Mislim, znate kako cool. Ajde, ti si pismo glavu. Ja? Glavu, ja sam pismo. Da. I dalje. Pismo! To ti. On prvi. Dakle, hoćeš jako ili... Jako! Ali možda me pokušavaš. Evo, dođi. Dakle, ja ću da šutnem ovo. I da ako se zakucam negdje to će biti cool, ako se ne zakucam bit će manje cool. I spremno. Čekaj! Čekaj, nisi spreman? Možda. O, ajde, nije baš toliko jako. Idem sad ja. Da. Dakle, osjećaj je divan. Kad ja sam i hoću jako. Verujte mi, ovo neću da vidite kako će da bude jako. Samo malo. Znači, ovo će da bude najjače do sada. Čekaj da ga lepo namestim. Tako, nemoj. Budimiran. Krećemo! Dakle, idemo još jednom, a sad ovog puta zajedno. Zajedno! I ovdje ulazimo, znate. Ti sedi tu, da vratim kameru. Čekaj, mogu ovako. Vidimo se! Vidimo se, evo nas. Idemo. Ja baš malo da vam. Ne, vajde, radimo. Evo, tako. Ne guraj noge. Idemo. Čekaj! Nisam ti na drugu nogu. Čekaj. To je bilo burence. Da. Otkud ti tu, nema veze. I to je to. Ja se vidim. Kaži čao i ja da ja kažem. Bye. Bye girls! Šerujte nas i lajkujte.
to do stepnica 123, a ovo je The M Knez, baby. Ok, sad ćemo snimati challenge Picado. Sad ću moj da stavim evo ovdje. I ako ga pogodimo, to je loša stvar. Čekaj, gdje je onaj Picado? Pa, evo. Gdje? Dakle, ajde ja ću Da. prvi. Ja ću Da, prvi. mi... I radimo 3 puta. Radimo 3 puta. Ko Da. ima najviše poena, onda se tih 3 puta sabiraju, ko ima najviše poena on poveća. Da. I to je neuspeh za mene. Ekspert! Bravo. Trojka! Trojka. Ja 3, Hajde! 3-0. Ovo neuspeh. 3-0. 3-0. Evo ja ću malo da budem teže odavde. Petica! E sad, to je 8 i sad ili da dobijem 9 ili ništa. Evo, Ništa. ništa. Evo. Ništa. Čekaj, ajde se ispričati. Što? Pa, zašto sam ovo video malo prekratak. Ajde vam dobro rješenje. I nemoj tako brzo da pričate. A ovo je... The M Knez. Ok, snimat ćemo Picado. Ovdje će da budu svi challenge koji ćemo da uradimo. U reci smo radili. Penjenje po drvetu, možda, fudbal ne i Picado radimo sada. Ok, Idemo. krećemo. Sad ću ja prvi. Da bude malo teže. Evo ja ću odavde. I... Ništa. I ne moraš uopšte da se mučiš da bude teško. Dobro. Evo možeš da. Ajde. Treba samo da stigneš. I to je petica! Tako znači, grubo ja. Kao što razdaljam kotove. Dvojka. Jedan. Ok. Znači, 5-1. 5-1. Ništa! Sad je veliki Stefan poen za Bogac. mene. 2. To je 3. I mislim da radimo 7 rundi. Da, može. Koja je ova runda? Treća? Da. Ok. Nema ništa. Malo sam predole baci. Ništa! Ništa. Četvrta runda. Idemo. Da. Još uvijek je 5-3, vada. Imali smo malih poteškoća. Pao je telefon. Ali nastavljamo dalje. Da, nije mu ništa. Sada ja. Snima? Snima. Ok. Ništa. Ušla je u kakvu! Ali Trojka! idemo. Još uvijek je 5-3. Dobro. A, umila me. Kako njega povodimo? Baš s tim, nešto sad mnogo stigao. Da. Ništa. Pomeri se da ne pogodim neko magnetno telefon. To! Koliko još? 5. 5. To je 10 za magičnog Milana. I to je 3. Koliko je? 6 na... I ovo ide sa šestarom na posljednju. Da. Ništa! Sad ako ste pogodi, pobedi ću. A koliko? Ne! I to znači... Nije pobjeda. Kako nije? Pa treba da pogodi. Dobro. Pa gledaj, idemo na sljedeći challenge. Da. Ovo je kraj prvog challenge, idemo na sljedeći challenge. Ugasi kameru. Kada je drugi challenge. Sad ide drugi. baterija ti je 14%. Nisam za to. Sad trebamo da radimo penjenje po drvetu.